Evo zašto treba da ubacite upaljenu šibicu u WC šolju. Kako da se rešite neprijatnih mirisa iz toaleta na jednostavan, brz i pre svega jeftin način? Svi znamo da je toalet jedno od najprljavijih mesta u stanu. To je stanište mnogih opasnih bakterija, virusa, gljivica, uključujući i veoma opasnu Escherichia coli. Escherichia coli je deo bakterijske flore debelog creva. Međutim, kada napusti ljudsko telo, a zatim ponovo uđe u njega, može biti veoma ozbiljna pretnja po zdravlje, pa čak i život. Zato je redovno i temeljno čišćenje i dezinfekcija toaleta toliko bitna. I ne morate da koristite skupe hemijske proizvode. Postoje mnogo jednostavniji i jeftiniji načini da se to uradi. Tradicionalni vodonik peroksid ili troprocentni hidrogen je savršen za dezinfekciju toaleta. Dovoljno je sipati vodonik peroksid u raspršivač i temeljno poprskati toalet iznutra i spolja. Nakon 20 minuta isperite vodom i obrišite dasku suvom krpom. A kako biste se rešili neprijatnih mirisa iz toaleta na brz i jednostavan način, bit će vam potrebna samo šibica. Zapalite 2-3 zrnca šibice i bacite u WC šolju i zatim spustite dasku. Sumpor sadržan u njemu koji će se širiti po toaletu brzo će ubiti bakterije odgovorne za mirise. Ovaj trik je dovoljan da se primeni s vremena na vreme po mogućnosti bar jednom nedeljno. Zahvaljujući njemu lako se možete osloboditi neprijatnih mirisa iz toaleta. Ako vam se video dopao i ako vam je bio koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.